Zdravo i dobrodošla. Ja sam Jovana Miljanović i slušaš još jednu epizodu mog podcasta gde pričamo o kreiranju života i biznisa po našoj meri. Ne kažem da će biti lako, ali znam da će biti vredno. Zdravo i dobrodošli u današnju epizodu. Danas pričamo o jednoj toksičnoj misli ili emociji koja ume da nam zakuva čorbu. U pitanju je zasluživanje. Zasluživanje kao takvo ne mora nužno da bude nešto što vas onesposobljava u biznisu, ali ja češće vidim da je ova reč i ova emocija korišćena protiv nas umesto za nas. Kako to mislim? Objasniću u današnjoj epizodi. Dakle, često kada neko dođe na Zoom poziv i kaže: uradila sam sve, ali nema rezultata. Taj neki bes i ta neka nemoć dolazi iz toga što osoba misli da to što je uradila, ono što percipira ona kao sve, znači da je to takva čista transakcija i da treba da pare od klijenata budu na njenom računu. Kada se osoba osjeća ovako, ona se uglavnom zatvara kao školjka, što ja volim da kažem, i potpuno je gluva za bilo kakav feedback koji može da primi, a kamoli da ga primeni. Zašto je ovo jako loša pozicija u biznisu i u životu? Zato što kada smo mi stvoreni na ovoj zemlji, Bog nije rekao: evo check liste, napiši šta želiš i samo sedi i ja ću ti to dati, ili uradi ove tri stvari i ja ti garantujem uspeh. Koliko poznajete žena koje su uradile stvarno sve što je u njihovoj moći, a i dalje ne mogu prirodnim putem da imaju dete? Znači, ako su one uradile sve što je u njihovoj moći i nisu time uslovno rečeno zaslužile dete, zašto bismo onda u biznisu za koje vrag mislili da to tako funkcioniše, kad to tako ne funkcioniše ni u životu? Koliko ljudi je umrlo koje nismo mogli da spasimo, a uradili smo sve što je u našoj moći. Plaćali smo lekove, vodili ih u inostranstvo, probali sve i mrtvi su, gotovo je. Znači, ne zaslužuješ samo zato što si dao sve od sebe da dobiješ to što hoćeš. Život nije igrica. Ne znamo sve. Bog zna zašto nisi to dobio, ali ga nisi dobio jer ga ne zaslužuješ. A sad ću da ti kažem šta ja mislim po time i zašto je to meni najmoćnija stvar na svetu. Ja kad pomislim da nešto zaslužujem, a što ga nemam, ja uvek pomislim: Bog me, Jovana, ipak mislim da ne zaslužuješ. Jer da zaslužuješ, ti bi to imala. I uopšte se ne osjećam loše kada to sebi kažem. Osjećam se osnaženo. I onda pomislim: ok, ako mislim da sam uradila sve, a i dalje nemam to što želim, hajde da se otvorim da vidim šta je to i da budem radoznala. Šta je to što još nisam uradila? Šta je to što ne vidim? A neka druga možda žena to vidi koja je ispred mene. Čekaj bre da je pitam šta bi ja još mogla da uradim, ili da razmislim šta je još to 10 stvari koje nisam probala. Znači, hoću da se otključam, neću da se zaključam kao školjka, nego da se otvorim. Da kažem, šta li to ima što još nisam probala? Na koji način mogu da pričam o ovom problemu? Kako još mogu da klijentu približim da mogu da mu pomognem? Znači, kada osjećaš taj moment da si uložila sve u nešto, znaj da nikad nisi uložila sve. A drugo, ako nisi uspela da napraviš rezultat kakav si htela, kupila si knjigu ili kurs o kuvanju i nisi naučila da kuvaš kao ta osoba, šta da radiš u tom trenutku? Da nastaviš da ulažeš i primenjuješ? Nećeš sigurno da odustaneš i kažeš sebi: sad za kaznu što nisi sve primenila, sad za kaznu ćeš da odustaneš. Pa nisi ti gonič robova, terač, šta si ti? Svoj neprijatelj. Kakvo je to razmišljanje? Ako si uložila sve što si imala u nešto i nije ti uspelo kao što si želela, nastavi da ulažeš. Nećeš sigurno da se tad povučeš i budeš u fazonu: a, koja sam guska što sam verovala da mogu. Nastavi da veruješ da možeš i nastavi da tražiš način. Ja ne znam skoro nikoga kome je uspjelo iz prve. Ako odustaneš, onda možda to i nije za tebe. I to je isto legitimno. Prosto nije te radilo dovoljno da se potrudiš. Vidi, ljudi igraju loto po 10 godina, pa ne dobiju na prvu. Ljudi čak i na berzi koji se bave tradingom i financijama, ni oni ne dobiju na prvu, nego moraju da nauče investiranje. Kao što moraš da naučiš primenjivanje, mi nismo naučeni da primenjujemo, da pravimo gomilu greški koje dovode do povratne informacije o tome šta radi, šta ne radi. Nismo naučeni primenjivanju, naučeni smo u školi da budemo dobre devojčice, da bubamo, da radimo domaće, kao što nam se kaže, ni malo van okvira. Nisi naučena da primenjuješ i ne možeš sebe da kritikuješ što sada sa 30 plus godina prvi put ulaziš u neki program, bilo moj ili bilo čiji, i nisi sve primenila. Pa naravno da nisi.
primeni jednu stvar pa ćeš biti dalje nego što si bila pre nego što si uložila. I znate šta je još mnogo osnažujuće, barem meni? Ako je neko drugi bio sa vama u tom nekom programu i taj neko je vratio svoju investiciju i zaradio je preko, kako onda da znaš da je do tebe? Tako što vidiš da ste dobili istu stvar, a niste napravili istu stvar od toga. I šta to znači? To znači da treba da jačaš svoju veru, da pustiš da vreme tvoje dođe, jer nije svima vreme u istom trenutku. Nisu svi podjednako radili na sebi pre ulaganje u taj neki program. Da li je kuvanje, da li je biznis, da li je teretana, nije ni bitno, suština je ista. Nastavi da ulažeš trud, vreme, rad, veru, energiju u to nešto. I ne gledaj kada je tuđih 5 minuta došlo. Nego radi na tome da na tvoje vreme dođe takođe. Jer ako se nađeš u situaciji da ulažeš vreme u kreiranje sadržaja, a i dalje ti se niko ne javlja za Zoom konsultaciju i dalje niko ne kupuje, šta da radiš? Pa nemoj da udaraš glavom u zid sigurno i nemoj da odustaješ, nego nastavi da ulažeš vreme i energiju i nastavi da gledaš šta možeš da unaprediš. Da li je to tvoj glas kada pričaš, radiš podcast, da li možeš da unaprediš način na koji pričaš, da li način na koji se snimaš, da li možeš da naučiš nove stvari? Dosta ljudi prosto stvarno nije ekspert u tome što priča. I logično onda ljudi ne kupuju jer ti ne veruju, jer ni ti ne veruješ sebi. Vidi gde možeš da unaprediš to znanje. Pa onda gledaj da stičeš iskustvo, tako što ćeš nastaviti da primenjuješ i kada nema rezultata. Jer lako je verovati kad vidiš odmah rezultat. Ali ajde ti veruj kad sve deluje da nije, a ti veruješ da će biti okej ako samo nastaviš i istraješ. Jer onda uvek bude. Ali 1% ljudi nastavi i istraje kad nema rezultata na prvu. Znači, ako nisi zadovoljna svojim stanjem na računu ili u ogledalu ili emotivno ili u teretani, nastavi da primenjuješ, nastavi da kreiraš vrednost u toj oblasti. I u jednom trenutku će to kolo sreće da se okrene u tvoju korist, ali to nije sreća, nego je to bukvalno compound efekat tvog rada. Ti ne vidiš svaki dan rezultate, ali onda se za 6 meseci redovnog odlaska u teretanu 3 puta nedeljno probudiš u drugom telu. Osećaš se bolje, imaš više snage, bolje spavaš. A ništa se nije videlo ono dan za danom. Ništa. Tako da nastaviš dok ne dobiješ željeni rezultat. Nema druge. I seti se u biznisu i u životu da ko hoće on nađe način, ko neće on nađe izgovor. Ja ne znam za izgovore. Ja znam za načine. I zato i radim ovo što radim. I zato i ulažem koliko ulažem. I uvek mi je interesantno kada pričam ljudima da poslednjih 3 godine u mom biznisu i životu 1/3 moje godišnje zarade ja uložim nazad u svoj biznis. Ljudi se krste. Kao si luda. Bolje da si te pare, ne znam, kupila stan i rentiraš. Ja gledam da, pošto kao stan će šta više da zaradi nego moja glava. I to me dovodi do toga da stvarno kada uložite u nešto, pazite s kim pričate o tim investicijama. Jer na početku kada ni vi ne verujete u to i onda u jednom trenutku gradite to samopouzdanje, samopoverenje i onda kada spustite gard, odmah se nađe neki pametnjaković neuspešni oko vas da vam da gol. Čim ti se opustiš i ne vodiš računa o tome šta misliš i koga slušaš, eto tebi nagradice. Pa te vrati 3 godine unazad. Znači, pazite s kim pričate. Ne možda pričaš s nekim o investiranju ko nije investirao i ne zna da investira i nije nikad napravio pare na tome. Ne možeš da očekuješ i tražiš savete o biznisu od nekog ko nema biznis nego radi u firmi ili ne radi uopšte. Ne možeš da tražiš u drugim ljudima potvrdu i pohvalu za način na koji ti raspolažeš svojim vremenom ili novcem ako taj neko nema rezultat koji ti imaš. I sad svi klimaju glavom kao da, razumem šta Jovana priča. Pa ako nemaš rezultate kakve želiš u svom životu i na računu i ogledalo, onda ne razumeš šta ja pričam. Ovo je najvrednija lekcija koju mogu da vam dam. Ne razumeš, misliš da razumeš, ali ne primenjuješ. Ako se ljudi oko tebe i dalje osjećaju pozvanim da ti sole pamet, onda moraš debelo da poradiš na granicama. Zaista to mislim. Jer sva ta pitanja, ovaj me ne razume, onaj me ne razume, a si razmišljala da možda razumeš samu sebe i da onda radiš ono što osjećaš u svom srcu kao istinu. Meni ne treba da me podržava niko, ni muž, ni mama, ni tata, ni brat, jer podržavam samu sebe, od uvek. To se uči. Ali prvo se donese odluka da ti je dovoljna svoja podrška, jer je to sve što ti je potrebno. Onda posle nekog vremena ljudi prestaju da ti sole pamet jer vide da imaš rezultat kakav oni neće napraviti. Nikada, jer se plaše.
jer neće da rizikuju, jer neće da ulažu u sebe. I onda idu sole pamet drugima. Ali moraš da stvarno obratiš pažnju na to koga slušaš. Kakvim sadržajima puniš glavu, u šta veruješ? I ako prihvatiš da zaslužuješ samo ono što imaš i izdahneš vazduh u smislu ok, prihvatam, zaslužujem samo ono što imam, onda možeš da se otvoriš, da vidiš šta je to što još uvek misliš da znaš, a ne primenjuješ i šta je to što još uvek nisi uradila i gde i dalje igraš na sitno i gde se ne kladiš na sebe. Jer u tom grmu leži zec. Hvala na slušanju, čujemo se uskoro. Hvala ti što si uložila svoje vreme i energiju u slušanje ove epizode mog podcasta. Ukoliko želiš da radiš sa mnom, najbolje mesto da se informišeš o aktuelnim ponudama je moj web sajt www.jovanamiljanović.com. Čujemo se tamo, na newsletteru i Instagramu.